idu, postoje druga potencijalna rješenja. Ali vi se držite projekta i ja se slažem u tome. Ako ste vi tražili uslove gradske uprave na osnovu plana, jasno stoji nedvosmisleno da je širina puta 5,5 metara. Kako je prošao projekat tehničku kontrolu, ja to ne znam, niti imamo ingerencije da to proveravamo mi vas. Stvarno na pamet ne mogu da kažem šta stoji uslovi, šta stoji ali uslovi. Ja sam juče gledao nakon obilaska terena, uzeli smo plan istog, jedan plan, to je taj plan za ovaj deo, jasno su regulacijone linije na 5,5 metara. Zašto je to projektant dalje smetnuo suma da je minimalna širina i po regulaciji 5,5 metra, ja stvarno ne znam. I zato sam volio da dođe i projektant, iako je najavljen da dođe danas, nije došao. Znači, to su samo neke, ako sad kažemo, vi imate projektnu dokumentaciju, ja mogu da pitam da li ta projektna dokumentacija, ne znam kako je prošla tehničku kontrolu, ako je plan koji je izdao grad 5,5 metra. Znači, to je neko napravio propust. Na osnovu te projektne dokumentacije, vi vidite sa tim, projektant kao projektant ima odgovornost. I mi se slažemo da vi sad probijate i rokove i finansije i sve ostalo. Za te financije, projektant koji je napravio grešku, neka snosi odgovornost ako imate bilo kakve garancije. A sigurno da imate garanciju. Jer gledajte, sad, mi pričamo količina asfalta, ukoliko bi se pomerio ivičnjak za 30 cm, je otprilike isto. Pričamo samo o rušenju 1200-300 metara, koja količinski vi znate da nadnose mnogo. Ako je problem za puteve Srbije i koridore Srbije... Ne, to je sve u dubini. On je na 10 cm, to pričamo sad. Znači, izmeštanje optičkog kabla i elektroinstalacija. To su sad pričajući vađenje. Evo, ovo možemo sad da ga izvadimo i da ga pomerimo. 10 cm. Nemoj pa, ne treba da završi školu da bi znao. A ova građevinska dozvola treba. Ja mogu da kažem u ime svega, da mi u ovom trenutku nema mogućnosti bilo što da... Ništa više. Korigod. U ovom trenutku nema mogućnosti bilo što da... Ja se juče čuo da ne imenujem kog iz puteva Srbije i definitivno je, nema prebacivanja loptica. Meni je rečeno da, verovatno zbog toga je, su javili kasnije da imamo sastanak. Znači, ovaj problem, da li preko puteva Srbije, koridora Srbije, da li u okviru ovog ugovora ili nekog drugog ugovora, treba da bude E sad, ja samo mogu vas da zamolim, da, asfaltiranje... E, sad sini, nema mi moj važenje. Je ti Škoda, čija je? Naša. Znači, ako je... I tu će da ostane. Treba, ako nam je potrebno par dana ili naredna nedelja da rešimo ovaj problem, ja vas samo molim da se asfaltiranje stavi, da ne bi pravili kasnije rušenje i asfalta i da ispadne mnogo skuplje i da tražimo još financije, iako je u ovom trenutku po meni rušenje 1200 ili 1500 metara na celu investiciju koju imamo, da ne kažem bezmesno. Ja nisam kompetentan da donesem tu odluku. U ovom trenutku ja ću da informišem svoje pretpostavljene i kroz korespondenciju ćemo da... Ja vas molim samo, mi ćemo sad, nakon ovoga, ja ću vama lično da predam dopis da ne bi stigao uzor od koridore Srbije. Isti dopis šaljemo i putevima Srbije. Ja vas samo molim da sa nadzorom i sa vašim nadležnima, bar ovih par dana dok ne rešimo to, a ja sam siguran da rešenje ne da treba, nego mora da nađemo rešenje. Jer u ovim uslovima ovako pravimo nešto, a da sutra, što kaže neko ovamo, se desi neka nesreća... Ništa, daćete dopis, pustite dopis. Posle nam džaba i 20 cm i 30 cm i sve ostalo. Nisam ja kompletan za zaustavljanje radova. Kažem, imam svoje pretpostavljanje, svoje rukovodioce, ne mogu ja da... Ja sam predstavnik ovde. Ok, ali samo morate prenesti, nezadovoljstvo svih je veliko. To sigurno, to sve znam. Niko ne želi ovamo da pravi neprijatne scene, da zaustavljaju mašine i tako dalje. Zato smo i rekli da se... Ne, nema potrebe za tim, ali samo kažem da se nađe razum i da zastanemo par dana dok ne nađemo način. Ništa, rekli što ste spremili dopise, daćete meni dopis. On je spreman, samo sam očekivao, pošto sam očekivao projektanta i rečeno mi je da ćemo danas sa mešalima da obiđemo celu trasu i da vidimo u kojim deonicama i za koliko možemo da pomerimo put, odnosno ivičnjak i da proširimo put, međutim on ima obaveze. Dok se one oslobodio tih obaveza, ja vas molim da ne pravimo veću štetu. Samo toliko, ništa drugo. To bi bilo logično.